dobar dan ljudi, danas igramo Fifa 15 pack opening. Team of the season su igrači tu. Evo jedan koji smo dobili u prošlom videu. Milik. Da je ne dužim puno, krećemo. Prvi pack. Pereira, pa nije dobro. Nije loše. Nije loše, Pereira. I Halilov. Te Guzman je duplikat. Idemo dalje. Još jedan pek od 7.500. I Raola. Zašto dobijemo ovi igrače? Do 88. Hoću jedno. Team of the seasona. Daj. Da li je ovo realno? Ajde bre, daj mi je. Plavog, plavog, plavog. Koreja. Zašto mi dajete Koreju? Idemo dalje. Daj mi plavog. Dobijamo Pereiru. Dresove Manchester City i Watforda. Ajmo dalje, 7.500 pekovi, 7.500 pekovi, 7.500 pekovi. Le Dong. Ovaj dečko ima samo šut. Max. Ovaj je Pers. Ajde bre. Ajde molim te. Daj mi nešto dobro. Po mojim proračunima ja nikada ću dobiti tog Team of the season. U današnjem peku. Joj, daj mi Vardy. O, Bobadilja. Imamo još 60.000 na raspolaganju. Morale. Kako katastrofa igrači. Molim, prizrast. Idemo dalje. Sada izlazim. Ulazim u igricu. Idemo dalje sa pekovima. Idemo dalje. Da vidimo Bruno Alves. Zbog čega dobijem ja Bruno Alves? Van Gaal ugovori. Evo, da li možemo dobiti nešto? Jan Mat. A ljudi ne traži. Meni su učini. Noe. Molim te nešto. Oj. Ovaj pack opening je propast. Ali još nije gotovo s ovim pack openingom. Nije gotovo. Zašto opet izlazi? Moram dobijem danas Team of the season. Ljudi, stvarno ako sada ne dobijem Adrian. Dobijam Adriana, ej. Pa zar nemamo nekog igrača koji je dobar? Da mi date još 30. Zašto vi Korejci? Nema, opet ovaj. Nema teorije da nešto dobijemo danas.
Kao ja. Sada smo stvarno sve pare bacili u vodu, ali nema veze. Tu smo da radimo prekopanje. I pa mum. Dobijamo Freja. Koji je brz. Neću da se žali. 500. Imamo još jedan pek. Jo. 2 silvera. Ovom peku. 2 silvera. Ajme. Kedira, pa dobro. Kedira, nije loše. Nije loše. Idemo dalje. Joj. Moja očekivanja oko plave karte su stvarno ludačka. 2. Molim te, daj mi nešto. To bre! Smalling! 2 plava! 2 plava u jednom peku! 2 plava! 2 plava bre! Šta sam rekao? Pa moram da dobijem. Smalling i ovaj Betlam. 2 plava, ljudi, 2! Znači, stvarno imamo sreće, već 4. za 3 epizode, to je fenomenalno. Sada radim da ih ostavim u klubu. Ne znam, stvarno još 2 peka imamo. Da li ćemo dobiti i tu još nekog? Da li ćemo dobiti još nekog? Nećemo. Dobijamo Losija. Sada ćemo ovdje ovako. Mamo je još jedan pek. Zadnji pek. Ništa. E, 918 konica imamo. Pogledajte ovo. Evo ga. Milik. Znači Milik. Gledajte, Milik. I 2 team of the season. Smoliga smo imali, ali ovog Veltmana nismo. Smoliga smo prodali odmah. Ljudi, znači, da li vi možete da verujete da sam dobio 2 team of the season u peku od 7.500. Znači, ja sad ove pekove sam uvek. Ljudi, ako vam se svidio klip, ostavite like, share, subscribe. I mi se vidimo u sljedećem klipu. Da,